pozdrav sekiraši, nalazim se na Bečkom aerodromu, connection flight za Tajvan, odnosno Taipei, to jest idem na Computex. Šta tamo radim? Pa idem na poziv kompanije LM Tech. E sad, ako se pitate šta je LM Tech, hajde krenemo po redu. Ok, šta je LM Tech? To je kompanija koja je osnovana od strane Exacta grupe, bukvalno sa idejom da se kupi sve ono što valja u IKEA nakon njegovog epskog pada, koji je inače dosta uzdrmao kompletnu industriju kasnovodnih hlađenja, jer EK je od uvek bio lider na tom polju, a svi ostali su u 90% slučajeva kopirali šta IKEA radi. Uglavnom se kiraši, ako ste iz nekog razloga živjeli ispod kamena i niste ispratili celu situaciju sa IKEA Waterblocksom, suština je da je LM Tech se pojavio tu kao spasioc, odnosno to je firma koja je praktično osnovana sa idejom da se u potpunosti sačuva IKEA brand, pre svega njegov inženjering koji nikada nije bio upitan, a stari management, kao što ste vjerojatno upoznati, je baš epski usrao da prostavno izrazu. Neće trajati neki 12 časova, ja uopšte nisam spao za svakom na duve, malo bez energije, oprostite mi, ali suština je da je poenta da ostane bunog u nekih 3-4 sadašnjeg momenta, kad bih mogo da odspao nekih 6-7 sati, 8 ovog uzeta i da se probudim tačno u Taipeju, time praktično poništi vremensku zonu. Vidjet ćemo da ću uspjeti da pogledam setu u Denveru i na tome, vi već sad znate rezultat, ja ne znam kako funkcioniše vreme. A u odnosu na Denver je to plus 14 časova. Uvijek je bila ludnica ovo sa vremenskim zonama, pa ne tu pio nogu, hajde da prespavam ovaj put, ako to moguće, ako nešto bude bilo zanimljivo u toku ovoga vloga snimka. Seki Raši, sleteli smo, odmah se osjeća visoka vlažnost vazduha, a ovo je osoba koju sam najavljivao. Koja je tvoja pozicija u LM Techu? Global Sales Director, globalni direktor prodaje. Jovan je inače jedan od prvih osoba koji sam upoznao kad sam ušao u IT industriju pre nekih 20 i kusur godina. Tada je on radio u Cooler Masteru, umeđu vremenu je promenio gomilu kompanija, jako je sposoban, uglavnom LM Tech je na dobrom putu. Ok, pokupili smo prtljag i vidite na koga smo naleteli. Viđali ste Tonija u nekim od naših video materijala, to je često, pa mi inače i privatno prijatelj, tako da sjajno. Kao što ste videli, ja sam gospođa Srbljak, tako da je sve okej. Ne možda zamislite koliko je velika vlažnost vazduha. Ja bukvalno već sam krenuo se znojim, a samo se smiješno. Poneo sam po dve majice za svaki dan, ispostavilo se da mi trebaju najmanje 3 dnevno, pa sam ubrzano radio na razvoju ovog patenta. Tehnologija! Ok, vratit ćemo se jako brzo na LM Tech i IKEA brand, hajde pre toga da vam prenesem utiske iz Taipeja. Otišli smo Uberom do hotela i ostavili kofere te se zaputili turistički do 100 jedinice, to jest najveće zgrade u Tajvanu, koja je specifična pa mnogo tome. Recimo, ova zgrada ima najbrži lift na svetu. Ok, stigli smo, idemo na vrh. Ne da se osetilo kad je povukao lift. I pritisak ušima ono i sve ono. 32 sekunde. A pogled? Jebem ti suci. Kakav pogled? Ne, ovo stvarno, ovo baš pričamo sad, Jovan i ja. Kao da si ti dron. Ti lično si dron. Neverovatno. Znate da izuzetno poštujem vrhunski inženjering, Taipei 101 zgrada je posebna i po tom pitanju. E sad, kad imaš ovakvu visoku zgradu, moraš i da imaš stabilizaciju. A kako funkcioniše stabilizacija? Evo ovako. Ovaj princip su prvi put u Njujorku primenili, ali ovo je sad vedeno na skroz drugi nivo. Bez ovoga, zgrada bi samo... Nakon toga, popeli smo se na najvišu tačku dozvoljenu za posetioce, to jest na skoro 400 metara, i još više bili fascinirani pogledom. A imalo je i šta da se vidi, zaista. A onda, kao što reče Forrest Gump... It started raining, and it didn't quit for 4 months. Dobro den, nije padalo 4 meseca, padala je 4 sata, ali kiša stvarno lije kao iz kabla i pojavila se iznenada. Kada pada, onda lije. Kada pada, onda lije. Inače, u Taipeju u svakom momentu može da padne kiša. Taipej je jedan od najčistijih gradova koji sam ikada posjetio, a putovalo se onoliko. Ovo je posebno zanimljivo ako se uzme obzir da je ceo vibe grada takav da mene lično podsjeća na miks između Njujorka i Hong Konga, to jest 40% New York, 60% Hong Kong. Šire područje grada broji oko 7 miliona ljudi, a Tajvanci su baš vredni i uredni. A sam grad je tehnološki veoma razvijen. Pametne zgrade, metro, gomila električnih automobila i brendova za koje nikad niste čuli i slično. Recimo, 5G mreža je najnormalnija stvar. Mobile, 5G, vidio. I što radi? Na ulici, mislim, ispod svega ovoga,
betona, gleda upload. Ono bez problema može se odigrati kompetitiv. Inače, skroz random sam ušao u ovaj tržni centar za koji se ispostavilo da ima 3 sprata i u kome se 100% prodaje samo hardver. A ispostavilo se da je jedan od manjih ovog tipa. Međutim, na policama je sve dostupno odmah. Mislim, ovo je samo jedno od radnje. Bukvalno smo ušli, ima 3 sprata, ovde je hardver, a dole je bio laptop deo, sprat ispod. Gledaj, Proko, vidi druže. Kepovi, vrati. A gledajte ovo, nek me neko ispravi ako grešim, ali nigde u Evropi nema Tom Cruise-a i ove kampanje Asusove za AI. Da, nevratno. Kakav tržni centar. Iskreno, trudio sam se ne snimim mnogo jer ono, ovo ne može se pokrije u jednom vlogu nikako. Ovo je jedan vlog i jedan sprat. Ajde, tako kažem. Vratimo se sada na Computex. Dve hale, od kojih je samo jedna po izložbenoj površini veća od svih hala Beogradskog sajma zajedno. A gužva... Prvi dan Computexa, gužve su neverovatne. Idemo pre svega na IKEA štand da vam pokažem šta sve oni imaju na IKEA štandu. Evo nas na putu. Hajde da pričamo o tome šta je IKEA izložio. Kada pričamo o fittingsima, bukvalno imaju sve što vam padne na pamet. Ovo je pozlaćeno, stvarno je u pitanju pravo zlato. Ovo ovde je relikvija, vrhunski inženjering RTX 5090 blok za Founders Edition grafičku kartu. Dakle, praktično sandvič hlađenje i zaista su ovo pokidali inženjering i opasno u pitanju. Evo kako to izgleda u praksi kada se instalira. Stvarno izgleda mega, mega skupo. Ja bi ovde umjesto rezervoara stavio neki Paco Rabanne Million ili bilo koji parfem, odnosno neku bočicu u tom fazonu. I naravno prodao nekoj skupoj parfimeriji. Evo ovo ovde je nešto zaista posebno. Hajde da vam u kratkim crtama objasnim. U suštini imamo prepoznatljivi IKEA radijator, vrhunski performansi i šta su momci iz IKEA uradili? Bukvalno su napravili kombo jedinicu, ovo je istovremeno rezervoar, pumpa, imaš samo dve rupe, dakle ovde praktično priključiš streva, staviš fittinge, ideš do grafičke karte ili procesora i istog momenta imaš automatsko hlađenje. Naravno, kontrola obrtaja pumpe, napajanje pumpe, to je bilo to. Evo kako sve funkcioniše u praksi. Dakle, ovdje imamo praktično dva odvojena lupa, namjerno su stavili dve različite tečnosti da ne bi bilo zabune. I ova roze, ljubičasta tečnost, šta god, ne razumem se u boje, ali se razumem u hardver. Samo dve rupe, napadiš grafičku kartu i hladiš u potpunosti grafičku kartu i iskreno izgleda jako cool i što je najbitnije za većinu korisnika, lako iz instalacije. Ovdje praktično imamo dve cevi po 90 stepeni i to je to. Ove cevi su mogle da idu i direktno ovako, nisu morali da imaju ovaj ugao, naravno to je napravljeno da bi sve izgledalo još lepše kad pogledaš sa svih strana, to je jako bitno, ali ovde se hladi samo procesor. Tako da praktično sa ove dve jedinice smo pokrili i procesor i grafičnu kartu, ali danas, sutra kada budeš razmontirao sistem, jednostavno procesor ti i dalje radi, samo razmontiraš grafičku kartu, ovaj ovde deo ili obrnuto i lakše je za održavanje. Izgleda cool i stvarno je jako lepo ovo izvedeno. Naravno, u IKEA portfoliju postoji i pro segment. Ovo su neki primjeri takvih računara. Ovdje konkretno jedan klasičan Super Micro Workstation. Imamo distro, isto Quick Disconnect. Jako funkcioniše ceo loop. Workstation X11, gomilu grafičke karte i manje više slična priča kao kod Reka, koju ću vam prikazati malo kasnije, ali ovdje je to mnogo lakše da se uradi, zato što rasporediš radijatore kao hoćeš. Drugačije priča, ali to što su radili sa tim Rekom, hajde da vam to pokažem. Želiš da hladiš RAM, izvoli, hladi RAM. Najslađe sam ostavio za kraj, ovo ne znam. Mislim, ja stalno poštujem vrhunski inženjering, poštujem kad neko ima sjajnu ideju. I nije u pitanju samo sjajna ideja, nego treba napraviti tako nešto, pa hajde da vam ovo demonstriram. Ok, gledajte ovu bebu. U principu rack mount, dakle 4 u kućište koje ubaciš u rack. I šta je bila glavna problematika kod ovog reka, odnosno reka kao takvog? Ti možda staviš 4 grafične karte na vazduhu, ovde očigledno imamo 8 komada i nije EKA prvi pokušao da napravi ovo, pokušali su mnogi da naprave ovo. Naravno imaš Quick Disconnect fittinge, jednostavno ovde klikneš, izvučeš, vratiš, zameniš grafičnu kartu jako brzo, to je jako bitno zbog nekih popravki i slično i na nivou procesora i na nivou grafičke karti. Ali šta je bila glavna problematika? Glavna problematika je bila kako održavati ovakav sistem, jer ti tu mora da menjaš tečnost i slične stvari. To je prva problematika. Druga problematika je bila kako napraviti da kroz grafičke karte i procesor brzo prođe voda, da bi došlo do brze razmene temperature, a da se u radijatorima ta ista tečnost sporije kreće kako bi moglo sve da se ohladi. Ovde su kompletni radijatori, ne skidam sad ovaj ovde cover. E, upravo je tu kvaka, EKA inženjeri su
uspeli to da odrade. Postoji jedna velika tajna, ja sad mogu da vam ispričam o tome, ali neću jer sam pod NDA-em. Suština je da će ovo da napravi ludnicu i ovo je bukvalno na kompjutersu, odnosno automatski na svetu, najjači računar potencijalno po performansama jer može da udomi 8 grafičkih karti. 8 grafičkih karti, čista ludnica. Stvarno, nevjerovatan inženjerski poduhvat. Iskreno da budem, mislim da će se ovoga ekrana prodavati kao blesav. E sada, kada pričamo o održavanju, imamo ovaj ovde uređaj koji se zove DFF, a DFF je skraćio ono Dear Friends Forever. Šalu na stranu, počitajte što ovde piše u suštini. Imaš ova dva creva ovde, priključiš ih ovde, klik, klik, dođeš ovde na display, ne moraš ništa da znaš o vodnim hlađenjima, klikneš start, kreće se u proces čišćenja, kreće se u proces zamena tečnosti, itd., itd., odnosno sve automatski radi i maintenance, odnosno održavanje je na najviše mogućem nivou. Uputiš ga za ručku, preneseš ga gde ti odgovara. Dakle, ove dve stvari, odnosno ova dva pačeta hardvera za neku veliku banku, neki veliki data centar, itd., gde ne želiš da odlaziš online, želiš da držiš sve u okviru svoje priče, san snova, ogroman compute power, samo je na tebi koji ćeš grafičke karte da ubaciš, može hlađenje da istrpi 8 puta 6 vati, što je stvarno ludnica i ne znam, ovo je ono, redko kad se desi da mene neki hardware oduševi, e ovo je taj tip hardware. Dakle, IKEA nema problema sa inženjeringom. Na kraju dana, na ovom Computexu su dobili nagradu za inovativni dizajn. Kao što rekoh na početku ovog videa, problem je bio u starom menadžmentu koji je sada, na svu sreću nas, hardverskih entuzijasta, čista istorija. Ok, šta je jako bitno se razume? EKVB jednostavno ne postoji, to jest postoji, ali u dugovima. LMTech, kompanija koja je kupila IKEA branding, IKEA inženjere, odnosno sve ono što je vredilo, patente i slično, je kompanija koja će samo da unosi kapital i da vrati IKEA brand, ponavljam, brand ne IKEA-W, kompaniju, odnosno firmu, na put slave. Uostalom, da sad ja ne bi tupio do sutra i objašnjavao, imate u opisu link, kliknite. Suština je da je Jovan jako lepo objasnio kompletnu priču vezano za IKEA i koji je pravac dalje, tako da si pravac opis i čitajte. Jednostavnije rečeno, IKEA-WB je mrtav, a IKEA by LMTech je početak jedne skroz druge priče i filozofije. Pre svega, u menadžmentu su sada pošteni ljudi, a neke znam lično preko 20 godina. Druga stvar, zatrpavanje orderima, to je sporudžbinama bez mogućnosti slanja robe više neće biti moguće, jer LMTech svu robu seli na distributivne lance širom sveta. To jest, to se više ne radi in-house. Treće, glavni fokus više neće biti samo isključivo u B2C, odnosno business to customer, već je IKEA by LMTech raditi na B2B segmentu sa akcentom na napredna compute AI rešenja, a u business to business priči se vrti daleko više novca, što će u krajnjoj liniji u B2C segmentu doneti još veće inovacije. I za sam kraj, Exacta, koja stoji iz LMTech-a, je preozbiljna management consulting kompanija, koja se jednostavno ne bi upustila u avanturu ni pod razno da ne može da iznese do kraja. Inače, gledano sa pravne strane, LMTech doslovno nema nikakvu obavezu prema IKEA-W firmi i njihovim kupcima, ali se opet trude da i njima pomognu da dođu do IKEA proizvoda. E sada, koliko zapravo vredi IKEA brand i zašto LMTech nije samo kupio patente, inženjere i slično, odradio klasičan rebranding, govori sledeća činjenica. Krajnji korisnici, posle 6 meseci, nakon porudžbine tog nekog bloka i dalje ne žele svoje pare nazad, nego žele blok i čekaju. Znate za onu čuvenu foru? Neću žvaku, vrati mi kusur! E ovde je bukvalno suprotno, neću kusur, daj mi druže žvaku. Na kraju dana, ako ste pre preuzimenja IKEA od strane LMTech-a kupili blok, jednostavno tražite pare nazad i bit će vam vraćene. Ali mi nešto govori da vi ne želite pare, zar ne? Bilo kako bilo, mene lično raduje novo poglavlje IKEA brenda i drago mi je do neba što nije ugašen, jer sam se oduvek divio IKEA inženjeringu. Naravno, bit će potrebno i neko određeno vreme i neće svi biti zadovoljni preko noći, jednostavno rečeno, u pitanju je proces. Ali mislim da je IKEA u dobrim rukama sada. Kao i uvek do sada, udrite taj like, pretplatite se na X YouTube kanal ako već niste, jer vas čeka još sadržaj sa Computexa. Moje ime je Dule, na X forumu me znate kao Animan, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu recenzilu šta god to bilo. Ćao se!